Da li možete da zamislite bilo kakav praznik bez piletine? Ja ne mogu. Zato danas pečemo pile na soli. Ne može biti jednostavniji recept. Sve što nam treba je jedno sveže pile. Uključimo rernu na 200 stepeni. Zatim pripremimo neki manji pleh i 400 g soli. I ne brinite, ovu so nećemo osetiti, ona nam služi isključivo da napravimo podlogu na kojoj će se pila peći. So najbolje izvlači vodu i masnoću iz pileta. Sada je jedan jako bitan korak. Moramo da osušimo naše pile, a to ćemo najbolje uraditi ako utapkamo ubru sa svih strana. Želimo da uklonimo višak vode da bi kožica posle pečenja bila hrskava. Od začina će nam trebati samo so, koju ćemo da umasiramo sa svih strana pileta. Možete dodati još neke začine koje vi volite. Ja sam danas za jednostavni i pravi ukus piletine. Sada je došlo vreme da ubacimo pile u pleh. Postavit ćemo ga tako da grudi budu okrenute ka dole, s obzirom da tamnom mesu treba više vremena da se ispeče. Ide u rernu na sat vremena na 200 stepeni. Wow, ovo želimo. Vidimo kako je naša pila dobilo prelepu brown zlatnu boju. Sada nam ostaje da okrenemo pile i da dopečemo grudi još 10 minuta da bismo dobili ujednačenu hrskavost na svim delovima. I spremno je. Bitna stvar je da ostavimo pile da odstoji 15 minuta da bi se svi sokovi spustili i naše meso postalo sočno. Sada je spremno za sečenje. A umeđu vremenu da vidimo šta je so uradila. Vidimo u plehu da je so izvukla i upila svu masnoću i suvišnu vodu. Krećemo od bataka, vidimo kako nož lako prolazi kroz kost. To znači da je savršeno pečeno. Ostaje nam samo da ga serviramo uz krompir pire i miks zelenih salata. Savršeni praznični ručak. Uživajte!